Projekat Osnažiti se finansira od strane Evropske unije, a sprovode ga javno-komunalno preduzeće Kruševac kao nosilac projekta, grad i udruženje Treehouse kao partneri uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. U okviru projekta Osnažiti realizuje se društvena inkluzija Roma kroz niz radionica za decu predškolskog i školskog uzrasta romske populacije. Nakon dve uspešno organizovane, danas je u prostorijama udruženja građana Romani Cikna održana treća po redu kreativna radionica na temu izrada nakita za decu školskog uzrasta i crtanje za predškolce, a jedan od osnovnih ciljeva je uključivanje u predškolski, odnosno školski sistem dece romske populacije kroz zabavu i igru. Evo, ovo je treća u nizu radionica. Danas imamo možda nekih 20 dece. Prva radionica je održana pre nekih nedelju i po dana. Imali smo 33 dece. Druga radionica je bila prošle nedelje. Isto smo imali nekih 20 i nešto dece. I evo danas možete da vidite, odaziv je veliki. I ono što je jako važno napomenuti da mi paralelno radimo informativne sastanke sa roditeljima iz romskih naselja. Roditeljima koji su dobili iz Nate Veljković zahtev da decu treba da uključuju u predškolski nastavni program i u stvari pomoći ćemo im da prođu taj proces upisa i da pribave svu potrebnu dokumentaciju. Takođe je plan da u saradnji sa Natom Veljković, Crvenim krstom iz Kruševca i organizovanjem humanitarnih akcija u školama kada krene školska godina, obezbedimo i školski pribor, ne znam, obuću i odeću za te klince kojima je to stvarno preko potrebno, jer imate ovde puno njih, neki su uključeni u sistem, idu u predškolsko i u školu, ali velika većina njih nije u sistemu i trebaju da krenu u školu i u vrtiće i u stvari evo vidite po tome da oni ujutru sami dolaze, koliko je njima to u stvari interesantno. Asistenti na projektu su članovi udruženja građana Romani Cikna. Oni su osim u kreativne uključeni u realizaciju edukativnih radionica, od kojih je jedna Rani brakovi, koja će biti organizovana u klubu za mlade, obzirom da je poznato da Romkinje neretko stupaju u brak i pre navršenih 18 godina. Ovog meseca smo imali predviđene 6 radionice za decu uzrasta od 6 do 13 godina. Radionice su raznih tema. Danas je radionica izrada nakita i crtanje na zadatu temu za decu predškolskog uzrasta. Inače su predviđene radionice za devojke i devojčice uzrasta od 12 do 18 godina na temu ranih brakova. Tim radionicama želimo da utičemo, da radimo na prevenciji ranih brakova i da bacimo akcenat na obrazovanje kao ključ uspeha kako bi i romske devojčice i devojke imale većih mogućnosti. Ovim aktivnostima pridružile su se kruševačke pekare koje za svaku radionicu obezbeđuju užinu za decu koja su uključena u projekat, dodala je Ivana Stevanović-Hempling, menadžer projekta. Inače, Kruševac je jedan od 36 gradova i opština u Srbiji u kome se realizuje projekat Evropska podrška inkluzivnom društvu, koji Evropska unija finansira sa 5,4 miliona evra, a za cilj ima da obezbedi veću društvenu uključenost ugroženih grupa u Srbiji.